Ima priča da te je Velja pitao kao jel ti treba obezbeđenje, ti rekao ne i on ti lupio šamar. I rekao, eto vidiš da ti treba. Ajde realno, ljudi. Da li vam ta priča zvuči realno? E, bravo, evo ga komentar. Znači, prvo mi odgovorite, jel to realna priča? To što sam sad pročitao. Da mi je... Ljudi, hoćete da vam kažem zašto to nije realna priča? Ja ću sad da vas demantujem, demantovat ću vas kroz, momentalno ću vas demantovati jednom izjavom. I vi ćete znati da to nije istina. Jer ja ne moram da vam dokažem da je to istina zato što ćete skapirati na osnovu ovo što ću vam sad reći. Da li vi stvarno mislite da ja ovako, da meni Velja ne voli da priđe u trenutku tom i da mi to kaže, ili vi stvarno mislite da bih ja imao muda njemu da kažem ne? Realno. Ajde, realno pričamo. Jel bih ja imao muda Velja da kaže kao ne? U razeru. Onaj koji je imao muda da kaže Velji ne, više ga nema, razumeš? Ono, mislim, ko ima muda njemu kaže ne, svaka mu čast, ali to nije baš najpametnije što možeš da uradiš u životu. Razumeš? Ne bih, brate, u životu to ne bih smeo. Javno kažem, brate. Znači, jedno je biti hrabar, drugo je biti lud. Šta je prva stvar koju mi je Velja rekao kad me je video prvi put u životu? Lažem, stvari nije prvi put. Ja sam njega video i jednom davno sam ga upoznao, ali nisam znao da je on Velja Nevolja. Znate to? Neću. A nije mi lupio šamar, to su gluposti. Znači, te priče, to kao Velja Nevolja mene regetirao, lupao mi šamare, tukli su me na stadionu, to su sve gluposti. To su ono gradske priče koje pričaju ovi navijačići, mali oni debilkovići koji idu pričaju po gradu u gluposti, kao znaš, priča nekoj ribi, znaš, ja sam šamarao baku praseta da bi je jebo, burez, ono, neki pacjenik, neki, ne znam kad se rodi. I onda ta riba ispriča kao, znaš da je Velja Nevolja šamarao baku praseta i tako se rašire priča. To su sve gluposti. Bilo je to 2018. Ti u četu koji si napisao to, podsjeti me, za Šabac. Da li je to bilo 2018. godine? Ja ne mogu da se setim. Ja mislim da je bilo 2018. Slagaću vas, ali nisam siguran. Ali mislim da je bilo 2018. E sad pazite ovo. Dobijam poziv od jedne prijateljice koja je novinarka. I kaže... E, kao, zovu te ljudi neki na rođendan, kao, baš je, znaš, nije u sredinu nje. Ne, lažem, od drugarice nije ova novinarka, ova je nešto drugo. Ne znam čemu se bavim. I ona mi javlja kao, e, kao, imaš poziv na rođendan kod nekog klinca, ovo ono, baš je bitno da odeš. Baš je bitno da odeš. Ja kao, okej. Jer kad mi to kažu, znači da je stvarno baš bitno da odem, znaš, nije, ne zove nek, bilo ko, znaš. Ja kao, ajde, okej, može. Idem u Šabac. Dolazi čovjek po mene, pazite, vozač dolazi po mene, ja već u fazonu, what the fuck, ja od 2018. ono bio Karina, razumeš? I u fazonu sam, jevate, vozač dolazi po mene, jevate, koji dolazi da je, kao, kao pričat će svima, da fleksujem, znaš. I, Šabac, prvi april, Rasta, Belivuk, ti rođendan Sandokovanog sina, bio sam tu i on snimao priču i slobodno. E, to. Neću ništa da pričam ja ko je šta je, neću samo pričam ono. I, neću ništa da... Ali, znači, rođendan, dolazi vozač po mene, sve super, dobio sam i pare, platili su me za to, ono, da odem, sve korektno, bilo na kraju, bomba, banja. I ja odem tamo, kada ono, brate, obezbeđenje oko dečije igronice u Šabcu. Što ono, obezbeđenje, full sve.
Ja ulazim tamo i ništa, sve super, ono, klinci gotiva, slikao se, zajebavao se malo, Biznis, i biznis. odem tamo iza, završim s klincima, zajebavamo se, sve super, i sednem u restoran, u restoranski deo igraonice. I tu sede ti ljudi, ovo, ono, pričamo, zajebavamo se, ispituju me, ono, kao, šta radim, čim se bavim, detaljno, ono, znaš, jer stari ljudi, znaš, nemaju blage, ono, šta radim, ja tad nisam bio toliko poznat, znate. I, brate, sedim i dolaze Rasta, Velja i Mare, recimo. Ja nemam blage ko su ljudi. Samo znam Rasta, kao Rasta, on je fanboy, razumeš, on 2018. I kao presrećan što vidim Rasta, znaš, on kao, what the fuck, da ja. Ništa, ja dolazim tu. I oni sedaju. Ja nemam blage ko su ono, ovi sa Rastom. I ništa, on mi kaže, i on mi kaže ono, nešto pričamo i pitaju me ono kako YouTube, kaže ono, gledaju mi klipove njih dvojice, ja nemam blage ko su. I ja kao, ništa, sve super, kao i kažem ono, naš planiran da uzem Batmana, planiran da uzem Porschea, sve pričam čoveku, sve, znaš. I kao planiram, verovatno ću uzeti ovo, verovatno ću uzeti ono, sve ovo, bla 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 bla. I, brate, oni kao, u do jaja, Batman je lep sat, u, dobar je taj Porsche, baš ono, full do jaja, džabu. I, ništa, tu se ono završi, odem kući. I onda, kako se zove, prođe godinu dana. 2 godine, nešto tako. I brate, i pričao sam s ovim, sa nekim, neću kažem sad sa kim, ali sa, jel te, ljudima o kojima pričam. I on mi kaže, brate, kao bako, brate, jel znaš zašto ja tebe poštujem, kaže on meni. I ja mu kažem, ja ga pitam, brate, ho, što? I on meni kaže, zato što si sve što si rekao onaj dan kad smo sedeli na rođendanu, kaže, sve što si rekao tada ćeš da uradiš si uradio. I ja, brate, ono kao, da ja. Tako da, ono, imao sam ono, respekt od dosta ljudi. Sad, moguće sasvim da ga slamam ovom pričom, a moguće da je true. Ko zna, brate, šta je istina, šta je priča, brate, ja realno mogu da fleksujem, da lažem, brate, i kao kjer, vi nikad nećete znati. Tako da, šta je bilo kad se probudio? Ništa, buraz, ono, ja sanjao priču, ono, lupetam gluposti ovde. Pričao vam priču ovde za laku noć. Tako da, eto, to je bilo to za ovaj live. Hvala vam što bili, lajkujte svi live pre nego što odete. Sve vas volim. Peki, brate, hvala za donacije, hvala.